Dalila Traković i dalje je bila pod utiskom ljubavnog klipa sa Filipom Carem, a onda je on odlučio da napravi prvi korak i zagrali Dalilu, nakon čega su usledili i poljupci. Ja šta se sve izdešavalo, rekla je Dalila. Ajde malo se smiri, dođi da te zagralim, dođi do mene, kad ti nešto treba, govorio je car. Dalila je nakon toga otišla do Bele kuće da obuče kupaći, a car nije prestajao da ide za njom i obasipa je poljupcima, a onda joj je i obećao da će spavati kod nje u sobi za izolaciju.